Ko je izvadio stvari odavde? A brate, ti si ovde u pubu, ko je izvadio stvari svoje i stavio ovo? Ja sam spavao do 10 brate bio. Ali da ti ne bi rekao, boli me kurac, že meni nestaje, brate. Ti si ovde, brate, ne mogu da verujem. Meni nestao, evo, kaži, nestaje mi hrana te, brate. Ja ne znam kome da jebe mater, razumeš? Vanja, pusti me unutra samo malo. Ja jesam ovdje, ne znam, brate, i meni nestaje, brate. Kaki retard, je. Najdi, otišla si mi od mene i znaju mi nije poziv. Ne razumem, brate. Neko izbaci moje stvari da bi stavio njegove bunde. Čije su ono sad bunde tamo? Šta? Bila sam tamo. Evo može one dve ti potvrde. Sedele su... Čije su stvari sada u pubu gde su bile moje vitrine od prvog dana? To ne znam, ali tvoje stvari su bile tamo ispred rehaba. Ja ne znam, majke mi. Tvoje stvari su mi date zgužvane i da donesem. Znači... Pa objasnila sam, ali vrišti. Ne znam, tamo izolacija smo sedeli, ono je samo donela neke hrpu stvari i ovako pokazala... I rekla je meni da donese, ja sam donela... Samo ako pokazala sam... A ko je spakovao te stvari? Ne znam. Ona nam je samo donela iz izolacije... Majke mi tako je bilo. Ajde vidimo ko fali još stvari, ne mogu spakujete moje stvari vam pilicu. Lepo sam objasnila, ali... Irma kao ne znaš. Lepo, brate, je lepo. Ali nisam ja tako objašnjavala. Ja sam bila... Nego sad ne znam šta sam imala sve tamo, razumeš? Moje stvari od prvog dana, bre, složene tamo, nemam gde da ih stavim, bre, u vitrini. Ne znam, Irma, valjda. A? Irma, valjda. Mora ona sve, majko. Sad ne znam da li sam imala još stvari, ne mogu se setiti. Ovo jeste tvoje, je li tvoje ovo? Jeste. Je li to sve tvoje? Ne, nešto nije. Ili mi se čini? Jeste. I ova je dukserica moja. I ova. Fali mi jedna dukserica. Nije ostala tamo? Au, kak. Ne. A ništa sada, brate, sad je sigurno vampirica kod nje u džaku. Gdje ja tražim sad kod nje u džaku? Jeste, ove stvari, ovo je sve tvoje, jel da? Sve moje. To sa tamo nešto, svoje one bunde, to je Irmina. I ovo je tvoja majica? Sad ću tu klošarku da iznapušavam kurcem. Jeste, još je ona davala neke stvari, ali gdje se stavio te stvari, ne znam. Stavila elegantno njene stvari, znaš. Ću napravim tamo mjesto u drugom ormaru. Nego, ne znam da li sam imala još dukserice. I tu pola sređivanja ovde. Ali je hladno da idem bez duksa. Alo, Irma, sljedeći put kad izbacuješ moje stvari, mene da pitaš. Kakve tvoje stvari? Da, moje stvari koje su od prvog dana u pubu iz one vitrine. Da, ti. Ti si luda. Pa evo, ja ti kažem da mi svi kažu da si ti izbacila i stavila svoje stvari. Pa naravno će ti reći uvijek. Ja i nisam izbacila. Odakle tvoje stvari tamo? To je bilo prazno. Odakle tvoje stvari tamo? Bilo prazno i ja ubacila. Znači, vampiricu su pogrešno spakovali i stavili moje stvari. Vampiricu su spakovali i meni oslobodili. Ja rekla da ću tu biti. A ko je pakovao vampiricu? Ne znam. Ja nisam. Zato što sada mi nema 3-4 duksa. Ja nisam, a to što te lože na mene, to je drugo. Ne lože me, nego kaže da si ti stavila svoje stvari. Lože. Moje stvari stavili kod tebe. Nema mi još jedne majice, bijele, dugačke. Pogledaj kod tebe u stvarima dok nisi otišla. Bijela, dugačka, ovako se otvara, Bata Spasović unutra piše.
Pa puši bre kurac. Nema smisla, majke mi, ko je ostavio jedan tanjir, nema smisla. Viki i ja više ne peremo. Ja ne perem, boli mene uđe, mora ruku. Čekaj, sad ću ti pomoći. Aj tamo, one tamo, ono. Ajde. Još jedan mi